Ja sam princeza Latte i ničega se ne bojim. Ha! Ja! Ježevi su usamljena stvorenja. Pa to je sasvim u redu. Umem da se brinem o sebi. Imamo ozbiljan problem. Samo je pitanje vremena kad će izvor da presuši potpuno. Hrabri junak mora u medveđu šumu po čarobni voden kamen da vrati vodu u izvor. Pričice za malu decu. Evo ja ću. Mala ježica je luđa od ptičurine. I obično hvala, je u redu. Zasnovano na hit knjizi. Ovdje je strašno opasno. Svuda su divlje zveri. Šta je opasno? Nema uopšte... Divlji zveri! Au, malecki jež i kržnjava veverica će doneti čarobni voden kamen. Živi bili pa videli, doneću taj vodeni kamen. Pridružite se nerazdvojnim drugarima Latte, pazi! na neverovatnom putovanju. Morate ostati zajedno. Skloni se od mog